Kao što svi znamo, hate i hejteri su sastavni deo YouTube-a koji ni jedan YouTuber ne može da izbegne. Vrlo jednostavno, sve i da ste Isus Hrist, neko će vas hejtovati. Jednostavno, to je čak i normalno, zato što ne možeš ti da se svima svidiš ili da se svima svidi ono što ti radiš. Čak postoji ona izreka, ako te niko ne mrzi, znači da radiš nešto pogrešno. I ono, ako malo uđeš dublje u to, onako filozofski da razmišljaš, shvataš koliko je zapravo to istina. Mene su pre hate komentari poprilično pogađali, zato što jednostavno shvatao sam previše lično takve komentare, nisam naučio da se distanciram, zato što nisam znao šta zapravo znače ti hate komentari, dok naravno nisam naučio, a šta znače u suštini hate komentari, u većini slučajeva, koliko god ovo zvučalo kliše, ali zaista većina hate komentara su čista ljubomora, ništa više, ili jednostavno neko treba da, jednostavno neko je pod stresom, iznerviran i mora nad nekim da se istrese, ili naravno ono što sam rekao na početku, jednostavno ne možeš svima da se svidiš. Tako da recimo ja sam imao primjer, ajde neću kažem ko, jedan dečko, možda neko i zna, je onako me strastveno hejtovo, pravio je Facebook stranice, nešto protiv mene, baš je bilo onako hardcore. Da mi se ne bi javio posle nekoliko godina i rekao, tražio da se vidimo, rekao, ajde, naš, da vidim šta ima da kaže, izvinio se, rekao mi otvoreno, kaže, tada sam bio u jako lošoj situaciji, dostavila ga devojka, on ima nekih porodičnih problema i jednostavno trebalo mu je neki ono ventil, da trebalo bukvalno na nekim da se istrese i eto jednostavno se zadesilo da sam to ja. I jednostavno u tom trenutku sam shvatio koliko svi ti hate komentari manje više ne znače ništa i naučio sam jednostavno da me ne dotiču. E sad, da li je prijatno videti neki hate komentar? Naravno da nije. Naravno, ne mogu ja sad kažem kao, vidim neki hate komentar i kao, haha, do jaja. Nije, naravno da nije. Ali naučio sam jednostavno eto da me ne pogađa. Ali dobro, ajde idemo mi da vidimo neke hate komentare, pa da ih prokomentarišemo. Evo, ušao sam ovde na ono sve moje komentare i pogledajte ovo, kao naručen prvi komentar pre 30 sekundi. Znači, ko da je znao da ću ovo da snimam? Znači, Marko Smile kaže, e, međe da je jedan bolje da si to poklonio nekom detetu, idiote debeli. Znači, ovo je onaj klip gde sam razbio onaj tablet. E sad, ovo je klasičan primer retarda. Znači, ne mogu drugačije da kažem zašto. Ja sam u ovom klipu odmah na početku rekao da ovom tabletu nema spasa. Znači, jednostavno, cena popravke je veća nego što uređaj vredi, a i svakako je uređaj već poprilično star i ne bi mogao da se koristi za mnogo toga. E sad, nije da sam samo tada rekao, znači čak i prvi komentar koji sam pinovo sam opet napisao, znači ovaj uređaj ne, nije mu bilo spasa, bla bla bla, i opet evo komentara je međe da bolje se poklonio nekom detetu. Znači, ovo je jednostavno osoba koja ne daje ni najmanje pažnje, znači ovo je osoba ono, ja sam sve u pravu, ja sam video 2 sekunde ovog klipa i to mi je dovoljna informacija da ostavim komentar. Ali dobro, nema veze. Evo, prije 2 sata neki sniper boy for life. E, sine, ne znaš ti šta je fizikala. Znači, to je bio onaj klip šta sam sve radio pre YouTube ili kako se već tačno zove, gde sam između ostalog rekao da sam dosta i fizikalisao. Ovo je opet ono klasično, znači ovaj dečko mene ne zna. Kao prvo, otkud on zna da li ja znam šta je fizikala? Otkud on zna šta sam ja sve nosio preko svojih leđa i radio za dnevnicu od 700 dinara? I ono, opet, znači, kako ja sada se naljutim ili šta god, kako da dopustim da me ovaj komentar pogodi, kada ja znam šta sam ja sve radio u životu, a ovaj čovjek, ili pre bih rekao dete, s obzirom da je nick Sniper Boy for Life, kako to dete može da zna bolje, tako da opet, takve stvari jednostavno ne treba da te dotaknu. Evo, našao sam jedan stari komentar, znači pre 5 meseci je ostavljen, kaže, koji si ti lažov? A ovo je za onaj klip Moja desna ruka, znači, eto, opet, neko ko mene uopšte, svako ko me zna, ne čak ni svako ko me zna, svako ko me je video na skupovima, svako ko se ikad slikao sa mnom, zna da ovo nije laž. Tako da, eto, opet, znači, čovjek je video verovatno jedan delić samo ovog klipa i, znači, ne zna ništa drugo i eto, on je zbog toga mene označio kao lažova. Tako da, šta jednostavno reći, kako može opet tako nešto te dotakne, ajde imamo reply, jesi ti retardiran, pa ajde, neću ništa dalje da pričam. Evo, pre 19 sati, Denis King Gamer kaže, 3 minute, frajer sere. Ja baš mislim, to je inače na ovom klipu, ono, za DJ-sanje, što sam objašnjavao osnove za ovaj program Virtual DJ.
Mislim, okej, možda ti nisi razumeo, ali ja baš mislim da sam jako dobro pokazao u tom klipu osnove generalno šta uopšte znači biti DJ i tog programa. Tako da, zaista smatram da sam lepo uradio taj posao. E sad, dobro, ako se tebi ne sviđa, ono, šta, ne možemo svi da se slažemo, jeli? Evo me na mom jednom starom klipu, da vidimo kada, iz septembra 2013. godine, kako izvršiti samoubistvo. Znači, tu sam, to je inače nastalo zato što sam snimao onaj klip, ono, 18 ozbiljnih pitanja i odgovora, između ostalog, u jednom delu je bilo ono kao da ja pucam sam sebi u glavu, i dosta vas je pisalo kako sam to uradio, i onda sam napravio tutorial za to. Znači, bukvalno, najobičniji tutorial za Sony Vegas, kako da se napravi taj efekat. I tu je bilo brdo komentara, znači, opet, ljudi koji nisu čak ni pogledali video, samo su videli naslov i odmah su bili: koji si ti retard, koji si ti ovo, koji si ti ono, tako da, ajde vidimo da li možemo nađemo neki takav komentar. Zapravo su ok komentari, čekaj, ajde vidimo ove new. Znači, ono, to mi je drago što ipak postoje normalni ljudi, ali dobro, evo, kaže, nemaš ti pojma. Bukvalno ne znam ni na šta misli, ali dobro. Evo ovaj kaže, ti si budala, sve caps lock. Ok, šta god. Kaže, vidi cileta danas krme. Dobra, ajde, ovo nije hate komentar, ovo je, mislim, zezanje obično. Mislim, ja sam sebe, ono, zezam da sam debel, ali srećni, jeli? Ali šta je tu fora? Mislim, ja sam odrastao, ono, u 90-im, jeli, kada nisi imao sve što si hteo. Znači, ono, nisi mogao kao sada, ono, dođeš u prodavnicu i kupiš 30 različitih vrsta čokolada. Znači, tada, i ako si imao pare, imao si jednu vrstu čokolade, i to ti to. I jednostavno, eto, valjda mi je ostala ta želja iz detinjstva da volim da jedem, tako da, eto, šta da radim, mislim, smršat ću ja jednom, ali valjda, ne znam, vidjet ćemo. Evo, ajde za kraj da pogledamo ovaj novi klip kod Nemanje. Znači, ko nije video, autoanaliza, snimio je za ovaj moj auto, pa ajde vidimo i kod njega šta kažu ljudi. Kaže, kakvu stomačinu posjeduje ovaj Cile? Ah, jebi ga. Kaže, unakazio je auto, verovatno misli na što sam stavio onu crnu masku, mislim, opet to je stvar ukusa, jel, meni se sviđa, nekom se ne sviđa, šta da radimo. Kaže, gostuje čoveku u klip, više priča od njega, pa ako radi intervju, ako on mene nešto pita, normalno je da ću da pričam nešto, jel, ne, nego treba onda me pita nešto i ja da ćutim, mislim, ono, ali dobro, ajde. Evo, Maxi Game kaže, smorio si me. To je sasvim normalno, znači ja sam već dugo na YouTube-u, mislim, mene je dosta YouTubera smorilo, ja sam sam subscribe-ovo od dosta kanala koje sam pre ono religiozno pratio, tako da, to je sasvim normalno, nema potrebe da komentarišeš to, nego jednostavno udariš unsubscribe i kud koji, mili moji. Evo, opet nije hate komentar, ali želeo bih da komentarišem, kaže Cile turistički vodič. Da, ja zapravo jako volim, tako da mi dođe neko ono sa strane ko ne znam sa Panča u Beogradu ili šta god, i da idem da mu pokazujem neke stvari i da mu pričam neke zanimljive priče vezano za te stvari koje pokazujem, tipa ne znam, evo sad se srušilo se ono stepenište na Kalemegdanu i ja bi ono tu nekdo proveo nekoga i pokazao mu to i rekao mu da to pre nije tako izgledalo, nego da je bilo ono i sa strane stepenište, pa da je bilo sve belo, pa da je to onda uništeno u bombardovanju, ne znam da li u Prvom, Drugom svjetskom ratu, pa da je onda to opet napravljeno, ali bez onih sa strane, pa bla bla bla, i jednostavno zaista volim, uživam u tome. Tako da, eto, ono, trenutno nešto razmišljam, napravim neki klip o Panču, nešto, ali ajde, vidjet ćemo, to je još tek u fazi ideje. I za kraj, hajde da odgovorim na možda jedan od najčešćih hate komentara, a to je da sam ja gej. Znači, ja ovdje napisao pre jednog dana, Cile gej, šajim se, Cile je peder. IQ minus 50, čim sam napisao to, šajim se, sve sam mi rekao sebi, ali dobro. U svakom slučaju, da li sam ja gej? Znači, ne znam zašto, ali od kada snimam, dosta ljudi mi je pisalo, kao, pitalo, čak i ozbiljno, kao, da li si gej? Znači, nije čak bilo ono, ni hejtovanje, bilo je ozbiljnih pitanja, da li sam gej ili nisam. Verovatno, to sam već pričao u nekom od skorašnjih klipova, ali evo opet, verovatno, jeli, zašto sam ja iz Vojvodine i mi volimo tako malo da razvlačimo, i onda, jeli, to automatski je totalno drugačije od onog klasičnog onog naglaska, jeli, muževnog, ono, znači, brate, ako ne pričaš ovako, automatski si gej. Tako da, vjerovatno zbog toga, jeli, dosta ljudi misli da sam gej, ali evo da vam, pre nego što vam odgovorim, znači, evo, imam trenutno vezu već 5 godina, vereni smo i ženim se 18. avgusta i razmišljamo čak o detetu, tako da, eto, vi sami razmislite da li sam gej ili nisam, ali ako ne znate da razmislite, evo da vam odgovorim, odgovor je da, jesam gej.
Tako da eto, malo smo posvetili vremena hejterima. Inače, uskoro ću još malo da posvetim vreme hejterima, zato što ću snimati klip Cile je retard 3, mislim da je 3 na redu. Imam neke zanimljive priče da vam ispričam, sigurno ćete uživati, pogotovo hejteri, jel tako? Pošto je to serijal za njih, moramo i njih malo da pomazimo s vremena na vreme. Ali dobro, u svakom slučaju, ljudi moji, to je to.